Suna, jesu ninđe, u žbunju, neće valjda da je napadnu. Neće, sve to maslo, pere, ložače. Pomažu je oko torbi, ali u tom trenutku iz žbunja iskaču ninđe. U kabini ima još mjesto za šofera, ima. Dobro, 911, 1213, prikolica, dobro, možemo da krenemo. Vozi Miško, polazak! Vidi njega s kravatom, molim te, skockao se, vozi kamion i naravno stao je stoperke, znaš. Lični favorit, kandidat broj 2, vidite kakav je to pogled. Mora da mu je Clint Eastwood neki bratanac ili stric. Koliko vas ima? Vidi, mogu da mi mašaš bez te lancima ovdje. Vidi koliko ih je. E pa ne mogu sam be. Pa sad ću da se ima ljutim. Pa kad vas pobacam sve... 4, 3, 2, 1, tena, 3, prpaj! Bilo nam je jako zanimljivo. Naravno, na kraju snimanja za uspomenu sledi snimak sa ninja pozdravom. S, K, R, I, V, E, N, A.